pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan video. Situacija je sledeća, otkazan je let i drugi letovi su otkazani. Nevreme je veliko i pitate se šta možete raditi na aerodromu. Naravno, moguće da se baš u tom aerodromu nađe vaša strana duša, devojka koja vam se sviđa. I njoj su takođe otkazali let. I sada se pitate kako prići, šta reći, koji pick-up line iskoristiti. Da pređemo odmah na stvar. Kažete, ćao, ćao, čujem i da je tebi otkazan let. Da položim kod tebe ispit, dobio bih 5. Jer sam na tebe odmah pao, a da to nisam znao. Ali mogu da popravim na ocenu 8. Hoćemo odmah na date. Naravno, pazite, otkazan je let, znači iskoristite to vreme, nemojte zakazujete date tamo negde. Možda i ko zna gde putuje, gde vi putujete. Nemojte zakazujete let za date za mesec dana. Imate vremena taman, tako da pretvorite prvi pristup u, zapravo, date i to bi bilo to. Pozdravljam vas i uskoro će valjda poletiti ovaj vid.